Sportski teren ispred Sportsko-rekreativnog centra Šumadija svečano je otvorio predsednik opštine Bojan Radović. Pre nekoliko godina istakli smo strateške ciljeve naše opštine, prioritete i šta je ono što moramo da uradimo da bismo išli napred. Pomenuli smo privredu kao stup našeg društva i važnost sporta za razvoj našeg grada i omladine. Danas imamo priliku da vidimo kako izgleda kada imamo privrednike koji prepoznaju šta je potrebno ovom gradu. Iznad svega vidimo kako se dobrom saradnjom i zajedničkim ulaganjima kompanije Peštan i jedne opštinske ustanove, u ovom slučaju Sportsko-rekreativnog centra Šumadija, dolazi do nečeg važnog i korisnog za čitavu zajednicu. Na ovom sportskom terenu stasavale su mnoge generacije, hiljade dece je ovde igralo mnoge sportove. Od danas, pomalo zaboravljen i zapušten sportski teren dobija modern i potpuno drugačiji izgled. Ovo igralište za više sportskih disciplina, od čega su dva terena za basket, jedan teren za fudbal, rukomet i tenis, postaje jedno od najmodernijih u Srbiji, zahvaljujući kompaniji Peštan, koja je uložila više nego značajna sredstva za realizaciju ovog projekta. Ukupna investicija košta oko 7 miliona dinara. U narednom periodu biće urađen projekat za sanaciju preostale trećine ovog igrališta, koje će finansirati Sportsko-rekreativni centar Šumadija, i dobit ćemo još jedan veliki teren za košarku i odbojku i bit će ukupno 7 terena. Na kraju, još jednom dugujem veliku zahvalnost svim našim privrednicima, ovog puta posebno kompaniji Peštan, sa kojom imamo sjajnu saradnju. Ideja da se pokloni nešto sugrađanima, da se motivišu deca da se bave sportom i rekreacijom je i pravi primer kako se pomaže svom gradu. Mi se još jednom zahvaljujemo svih sportskih ekipa, učenika i dece koje će uživati i baviti se sportom na ovom terenu. I ne sumnjamo da će godine koje dolaze dati novi statusni simbol ovom terenu i čitavom kompleksu Sportsko-rekreativnog centra Šumadija. Hvala i živeli puno sreći! Sa Ivanom Terzićem, direktorom prodaje u kompaniji Peštan, razgovarali smo o ovom potezu kojim je kompanija Peštan dala lep primer privrednicima i podsticaj mladima da se bave sportom. Ovo je jedan u nizu donacija kompanije Peštan. Malo smo promenili tematiku, do sad su donacije bile uglavnom usmerene na bolnice i druge objekte slične namene. Prvi put je donacija usmerena ka razvoju sporta, odnosno usmerena ka mladima, da se mladi jednostavno vrate na sportske terene. Ovo je jedna od najsavremenijih podloga i jedna od prvih u Srbiji. Da, ovo je jedna od prvih podloga u Srbiji ovog tipa. Ova podloga je namenjena za basket 3x3. Ona je multifunkcionalna, tako da može da se koristi za različite sportove. Kao što vidite ovde, znači ovde je teren za rukomet, mali fudbal, teniski teren, košarku, basket 3x3, tako da različite vrste sportova mogu da se realizuju na ovoj podlozi igre. Kompanija Peštan planirala je i dodelu poklona najmlađim sugrađanima danas. Da, bit će tu poklončića, to su lopte, majice, svim učesnicima današnjeg ovog događaja, tako da ovo je jedan događaj koji mislim da trebamo i u buduće da praktikujemo, jer kompanija Peštan namerava i slične projekte ovome u buduće na nivou lokalne zajednice da realizuje. Svečano otvaranje sportskog terena ispred Sportsko-rekreativnog centra Šumadija. Razgovaramo sa direktorkom sportskog centra Mirjanom Lazarević. Kakav je teren ispred nas? Ovo je jedan od prvih terena u Srbiji koji se radi sa posebno multifunkcionalnom podlogom. Mi smo srećni što smo jedni od prvih koji su tako nešto dobili. Zahvaljujući donaciji kompanije Peštan, ovom prilikom evo ponovo, znači koristim situaciju da im se zahvalim, jer da nije bilo njih teško da bismo mi sve ovo uradili. Sama njihova ideja i naša, kada smo se usaglasili, je dovelo i do nekih naših investicija, tako da smo mi pripremili kompletan teren, tribine, kupili koševe, sve ono što je bio uslov da bi se sve ovo realizovalo. I evo, znači, dovoljno vidjeti reakciju ove naše dečice koje dolaze ovdje, vidimo da je ovo zaista pun pogodak i da su građani prezadovoljni. Ono što svakako moram naglasiti, vlasnici kompanije Peštan su svakako skromni, ali ljudi već znaju, znači, da su to zaista ogromne investicije koje se kreće između 5 i 7 miliona dinara, tako da šta drugo da vam kažem, znači samo da im zahvalim. I Sportsko-rekreativni centar učestvovao je u renoviranju. Tako je, znači renovirali smo tribine, kupili smo nove koševe, stavili nove reflektore, dobili smo njih golove za ovaj teren također, tako da se to nekako sve ukopilo. Naše investicije su otprilike od nekih milion dinara. I čeka nas sada drugi deo terena, znači van donacije kompanije Peštan, gde će uz pomoć lokalne samouprave dobijemo sredstva, ja se nadamo u naredna dva meseca.
pošto trenutno imamo dva terena za basket, teren za fudbal i rukomet i tenis, a mi ćemo dovršiti treći deo terena gde će biti košarka i odbojka i još jedan deo tribina i zajedno lokalna samouprava i privreda kada se udruže vidjet ćete biti jedan predivan kompleks. Dajemo reč Jovani Preković. Želim sve da vas pozdravim u svoje ime, u ime Karate kluba Knjaz. Ovom prilikom želim da vam kažem da sam ja zaista jako srećna što iza mene stoji opština Aranđelovac i naravno kompanija Pešta koji mi zaista pružaju veliku podršku. A pre svega bih želela da kažem da su mi pružili zadovoljstvo i mogućnost da ostanem u svom matičnom klubu i u svom gradu da treniram, da se spremam za evropska i svjetska takmičenja i naravno ako Bog da da se spremim dobro za olimpijske igre koje će se održati 2020. godine u Tokiju. Još jednom želim da vam se zahvalim i hvala vam što ste mi pružili tu sreću. Hvala.